行けた。Da, baš kao što ste i najavili, u ovom momentu možete da vidite i najveću balkansku zvezdu, Ceca dolazi na glasanje. Zajedno sa Cecom u ovom momentu dolazi, da li je ova Anastasija, ne mogu da je vidim. Jeste Anastasija, evo odmah ćemo je pustiti i da pozovemo svakako javnost da glasa, je li tako, Ceco? To je građanska dužnost. Mi smo iz kuće, evo i... Jel' ste da glasa, jel' ste što gledate? Da, naravno. Anastasija, samo mi kaži kakvi su utisci što se tiče pesme. Odlični, fenomenalni, ja sam prezadovoljni. Jel da? Da, da. Svi smo presrećni, prezadovoljni. Da, da. Da, nema. Da, hvala ti, hvala ti, Ceca, Ceca, strašno. Šta kažete za ljude koji neće da glasaju? Šta kažete? Da su neodgovorni građani. A ti? Takođe. Eto mora, evo sveći, vidim. Sad sad mislim. Bolim ti se desi. Ja. Ja. Evo, kao što možete da čujete, jako je važno da svi ljudi koji se nalaze u momentu imaju maske i da se poštuje sve ono što je i vlada zahtevala. Kao što možete da vidite, Ceca daje svoje dokumenta, a nakon to ide na glasanje. On. Znate da se uvek najviše polemiše u tome kako su došli, ono što mogu da kažem, da ste mogli da vidite da je se došla u bijeloj haljini, a da je na njoj imala kožu, jasno znate da su to izmišljite, dok se Anastasija tako odlučila za neku pravnu kombinaciju. Ako je normalan ovaj čovjek, normalan, šta ovaj priči? Dakle, one su u svojoj budu pobrede da učiniti će, znači, jedne osnovne škole, da znači i malo bravo. Ode! Ode! Ode!